29. februara u 19 sati u Maloj galeriji Ulupuca u Beogradu biće otvorena izložba pod nazivom Natur Art. Reč je o kolekciji fotografija i pastela, ali nešto više o tome razgovaramo sa umetnicom Vukicom Mikač. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Hvala vam što ste večera sa nama i eto najavljujemo otvaranje izložbe koja nas očekuje u ponedeljak. I kao što sam rekla, fotografije i pasteli. To znači da su dva autora u art dijalogu, Dejan S. Bogojević i moja malenkost Vukica Mikače. Dejan je radio pastele, prizore iz sveta životinja na jedan veoma specifičan i nežan način. Ja sam radila kolekciju palmi i nezavisno jedno od drugog smo radili i kad smo sastavili radove shvatili smo da su oni u fenomenalnom dijalogu. Stvarno. Tako je i naša istoričarka umetnosti Derezoja Bojić primetila da smo mi u jednom vrlo skladnom i duhovitom dijalogu. I vi ste lepo rekli da od 29. februara do 8. marta publika u Ulupucovoj maloj galeriji može da pogleda ovu izložbu. Zašto kažem da pogleda? Znači, posete će dobro doći i to će biti prodajna izložba. Međutim, mi zbog tretmana naših umetnika danas u ovom gradu smo rešili da ne pravimo otvaranje, ali naravno svi naši posetioci i ljubitelji umetnosti su dobro došli. Dobro, lepo. E sad ono što moram da kažem, da li je tačno da su upravo ovu izložbu nazvali živa priroda zato što odiše životom? Pa odiše životom. Kritičari su tako. Jeste, ona odiše životom, prepuna je boja, prepuna je sokova, pogotovo kod Dejana i tih njegovih morskih konjica i paunovog perija. To je tako jedna raskoš i jedna želja za životom. I onda kad uzmete, kad tome priključite ove plodove palme koji su živopisni kao neke perle pune soka, onda je to stvarno, da kažem, jedna biće sočna izložba. O, dobro, lepo. I nekako mi se čini da, i malo pre ste napomenuli, svako je prilazio na svoj način. Tako je. Ali je lepota jedinstvena nekako. Lepota je jedinstvena i mislim da je nju lako prepoznati. A onda još uz to, ako si iskreni stvaralac, ako to radiš sa puno ljubavi, onda publika i to prepozna. Tako da mi je baš drago, mislim da će to biti impuls koji će doći do publike. To sigurno. Zašto Natur Art? Zato što je sve iz prirode, znači nema ničeg veštačkog, sve je, nadam se, još uvek ono što opstaje u prirodi i što će, nadam se, opstajati još dugo, da ga neće čovek svojim nekim tehničkim dostignućima upropastiti, odnosno uništiti sam sebe, prosto to je možda jedan vapaj da čuvamo to oko sebe. I poruka možda upravo. I poruka, da. To je sigurno. Malo prije smo napomenuli boje. Koje boje provlađuju? Veselo. Da, meni prvo pada crvena na pamet, pa plava, pa zelena. Vidjet ćete. Da, moramo, eto, ništa nam ne ostaje. Gledaoci će imati prilike da pogledaju neke fotografije dok mi razgovaramo. Eto, još jednom da pozovemo. I pastele, naravno. 29. februar, ponedeljak od 19 sati, je otvorena za sve posetioce. Mala galerija, Ulupuc. Svi su dobrodošli, neka pođu sa novcem, neka lepo kupe. Tako je. Imaju za svoje divne kućice, stanove. Jeste, izložba je prodajnog karaktera. Vukice, hvala puno što ste večeras bili sa nama i eto, pratit ćemo vaš rad.